Dragi gledalci, dobrodošli u novo izdanje našeg YouTube kanala. Ovog puta ćemo malo rešavati relativno jednostavne zadatke na platformi Chess Tempo. Chess Tempo je jedna prilično dobra platforma koju često koristim. Za razliku od nekih drugih, recimo, zadataka na Lichessu ili na Chess.comu, gde najčešće su zadaci bili ona strana koja su vam okrenute figure vuče i dobije. Ovde imamo vrlo često zadatke u kojima treba samo da odigrate najbolji potez, znači ne mora uvek ta strana da dobije, nekad je dovoljno da se odbranimo ili da remiziramo partiju, što inače mislim da je korisno, jer i u pravoj partiji vi najčešće imate baš takvu poziciju gde niste ni sami sigurni koja stoji bolje i koji je vaš zadatak. Dobro, ajde da krenemo. Materijal 3.6, 3.6, bele figure su malo aktivnije. Šta mi pada prvo na pamet? Da, ovaj kralj je opasnosti, dama malo stoji čudno, gde mogu da napadnem, da, mogu bi da igram potez top C8 i onda će s tom damom, ako je negde pomeri dama D6, ja ću dama E8 i tamo preti mat na H8, skoro da ne može da brani. Znači na top C8, ako igra top D6, ja ću da igram potez dama C7 i on nema gde damom. Dobro, evo sad ćemo da to odigramo na tabli, pa ćemo polako da. Znači, evo da se polako vratimo nazad, igrali smo potez top C8, ova dama nema mnogo polja, znači ako bi bilo gde dama otišla, sledi recimo potez dama D8 i sada je pretnja dama H8 mat. To ne može dobro da se brani, može da daje neki šah ovde ili svejedno, ali odbrane od dama H8 nema. I posle top C8, znači on je igrao potez top D6, napadajući damu. Ako bi ja sad samo uzeo damu, on bi uzeo topa i ne bih tu profitirao ništa u toj varijanti. Sad što je baš važno, dođemo ovde, ne recimo na B7, ako bi došao damu na B7, on bi mogao da igra ovaj potez i ne bi mu pala dama, zato igram dama C7, da odbranim polje D8, dama ne može izaći na E7 i to je to za ovaj zadatak. Ajmo da probamo da rešimo sledeći. Imamo novu poziciju, ovde je kralj na F3, izgleda vrlo nezgodno. Preti da mi da neki otkriveni šah. Mada to nije dupli šah, to je sva sreća. Mi možemo negde ovim konjem da odskočimo i da napadnemo ujedno damu. Recimo, pada mi na pamet potez kaka C5, mada to može da uništi i sa šahom, a može i potez dama F6, znači važno mi je da lovac kontroliše isto i ovo polje. Mogao bi da igram potez kaka A5, mada mi se taj potez naročito ne sviđa. Mogao bi jednostavno da... Aha, ovdje imam i figuru više, znači mogu bi jednostavno da probam da pobegnem sa ovim kraljem iz maske, znači ako bih igrao kraljev 2, što izgleda kao najlogičniji potez, hoću prosto da se sakrim kraljem, on može da mi da šah, dama C5, ali ja ću konje 3 se zakloniti i to je to. Izgleda mi da je to dobar potez, međutim, evo, pogrešili smo. Ajde sad da vidimo ovaj primjer. Znači, najbolji potez bio skakač A5. Posle skakač A5 on ne može da mi da šah, visi mu dama, da dosta je jednostavno ovaj primjer bio. Posle toga mogu nešto da izmenim ili da sklonim kralja, a da vidimo evo ovde potez kraljev 2 koje sam ja igrao, kraljev 2, sledi dama C5, ja sam rekao igraću konje 3, ali zaboravio sam da on može ipak da uzme ovde na E3 i posle top C5, konj D1, top D1, konj uzima damu i u ovoj seriji poteza smo izgubili figuru. Dobro, ajmo još jedan zadatak. Potez top C7 je bio poslednji, on nas je vezao, da, čini se opet da bi bilo dobro da
spasimo živu glavu, mada u ovoj poziciji imamo figuru više. Vi slobodno možete zaustaviti video i malo razmisliti pre nego što nastavite sa gledanjem. Ja ću da probam da rešim, znači više mi je skakač na D7, preti to da pojede, kako ja to mogu uopšte da branim. Lovac C6 mi pada na pamet, ali to ne radi zbog dama C6. Mada ja imam i nekoliko pešaka više u ovoj poziciji, tako da čak i ako vrati tu figuru, ne mora da znači da je to toliko strašno. Da, malo ću se utišati da probam da se koncentrišem da rešim zadatak, pa ću vam posle reći kako sam razmišljao. Mislim da sam došao do nekog zaključka, znači igrat ću potez lovac D6 i kad on pojede napravit ću malu rokadu. Da, znači bilo je vrlo nezgodno uopšte da nađem i prvi potez, znači ovu figuru ne mogu nikako da branim, razmišljao sam da li da negdje sklonim kraljama, da to mi ništa ne pomaže i onda kad sam shvatio da ne mogu da odbranim ovog skakača, sam odlučio samo nekako da razvijem figure i igrao sam potez, znači lovac D6 da napadnem ovog topa. On sad mora da tog uzme, ako bi uzeo recimo skakač na D7, ali ja mogu da igram potez lovac C7 i sad iako on ima neki otkriveni šah na razne načine, ali ne može ništa da mi pojede tu, a ja imam topa više. A posle ovog poteza i ovog poteza top D7, rokada, crni ima dva pešaka više ovde, ili tako? Nije pozicija toliko dobijena jer ova dama stoji slabo, ali ima još tu nekih slabosti, a kompjuter kaže da je ocena pozicije minus 0,30, znači da crni stoji nešto bolje. Ajde da probamo još jedan zadatak, znači kralj H6. Probat ću opet prvo da rešim, malo ću da se utišam, kad nađem reći vam kako sam razmišljao. Da, ovde mi isto nije baš bilo sasvim lako da razrešim ovaj zadatak. Prvo sam razmišljao o potezima dama G5, skakač E6, znači šahove, uzimanja i sada baš to kada, taj slučaj kada ni uzimanja ni šahovi ne rade, gledao sam još možda top G1 i tako. Onda smo došli do, ako se sećate onog našeg prethodnog videa, došli smo do nivoa pretnji i onda sam shvatio da imam recimo potez top G8, posle kojeg imam vrlo jaku pretnju dama G7 i dama H7. On je uzeo na D4. Ja sam razmišljao više o ovom potezu. U svojim proračunima da brani polje G7 i napada lovcem topa, jer ako sad uzmem ovde, ovo mi nije izgledalo dovoljno, recimo uništi ovog skakača i sada preti dama, recimo ako ja uzmem tu, dama F3, dama G2. Tako da sam bio isplanirao na ovaj potez da uzmem dama F6, da, opet pretim taj dama G7, visi lovac, visi ti matovi, a ako uzme ovde imam potez skakač F5, ovaj pešak je vezan i sada posle ovog poteza ovo bi bilo dovoljno za pobedu. Dobro, evo to je nekoliko zadataka koje smo rešili na ovoj platformi Chess Tempo, toliko za sada, pozdravljam vas, vidimo se u nekom od sledećih videa.